Pokazaću na ovom času nekoliko ideja koje se koriste za rešavanje sistema eksponencijalnih jednačina. U prvom zadatku rešit ćemo sledeći sistem eksponencijalnih jednačina. 2 na x puta 3 na y jednako je 12 i 2 na y puta 3 na x jednako je 18. Ono što se odmah da primetiti u ovom zadatku jeste da se u osnovama stepena javljaju dvojka i trojka, a da se u eksponentima javljaju x i y, ali eksponenti x i y javljaju se u različitim u stepenima sa različitim osnovama. Da bi rešili ovaj sistem, potrebno je da najpre pomnožimo ove dve jednačine, a zatim i da podelimo ove dve jednačine, vidjet ćemo šta ćemo dobiti na ovaj način. Dakle, kada množimo prvu i drugu jednačinu, množit ćemo najpre stepene sa osnovom 2, dobit ćemo 2 na x, y, x plus y, pardon, sabiramo dakle eksponente, i isto tako kada pomnožimo stepene sa osnovom 3, sabraćemo eksponente i u eksponentu će se opet javiti x plus y. 12 puta 18, to je 216. Dakle, šta smo postigli na ovaj način? Postigli smo to da nam se u eksponentu oba stepena javlja baš x plus y. Kada podelimo ove dve jednačine, oduzimamo eksponente, pa je 2 na x podeljeno sa 2 na y zapravo jednako 2 na x minus y i puta 3 na y podeljeno sa 3 na x, to je 3 na y minus x. Jednako je 12 kroz 18, a 12 kroz 18 je zapravo 2 trećine. Šta smo sada postigli deljenjem ove dve jednačine? Pa, na izgled ništa, a u stvari sve. U eksponentima se nalaze x minus y i y minus x. Međutim, vidjet ćemo kako se ovaj drugi stepen može transformisati tako da mu eksponent bude x minus y. Ja ću tu transformaciju ovde sa strane zapisati. Dakle, 3 na y minus x je jednako, naš cilj je da u eksponentu dobijemo x minus y. A to ćemo postići tako što ćemo izvući minus ispred zagrade, pa će u zagradi ostati x minus y, dakle, baš ono što želimo. Sada se ovaj stepen može zapisati u obliku 3 na minus prvi, pa sve na x minus y. A 3 na minus prvi je jedna trećina. Dakle, jedna trećina na x minus y. Dakle, umesto 3 na y minus x, pisat ćemo jedna trećina na x minus y. I sada ću samo prepisati ovu prvu jednačinu, dakle, 2 na x plus y puta 3 na x plus y jednako je 216, a druga jednačina će glasiti 2 na x minus y puta 1 trećina na x minus y jednako je 2 trećine. Sada u obe jednačine imamo proizvod dva stepena čiji su eksponenti jednaki, a to znači da ćemo pomnožiti osnove, a eksponente prepisati, odnosno eksponent prepisati. Za prvu jednačinu to znači da je 2 puta 3 jednako 6, pa dobijemo 6 na x plus y jednako 216, ali 216 ćemo napisati u obliku 6 na treći. U drugoj jednačini 2 puta 1 trećina, to je 2 trećine, na x minus y jednako je 2 trećine. Ove dve trećine možemo napisati i u obliku dve trećine na prvi stepen. I sada zapravo dobijamo sistem dve linearne jednačine, jer stepeni sa leve i desne strane znaka jednakosti su istih osnova, što znači da i eksponenti moraju biti isti, a to za prvu jednačinu znači da je x plus y jednako 3, dok za drugu jednačinu to znači da je x minus y jednako 1. I sad prostim sabiranjem ove dve jednačine dobijamo da je 2x jednako 4, odnosno x jednako 2, odmah ću računati x, i prostom zamenom dobijenog rezultata u jednu od ove dve jednačine dobijamo da je y jednako 1. Dakle, rešenje našeg prvog sistema je uređeni par xy
jednak uređenom paru 2, 1. Uokvirit ćemo ovaj rezultat, naše rešenje, i obojiti ga recimo zelenim markerom. Prelazimo odmah i na drugi zadatak. U drugom zadatku, koji je vrlo sličan, a opet različit od ovog prvog, rešavamo sistem 3 puta 2 na x plus y minus 5 puta 2 na x minus y jednako je 172, ovo je prva jednačina. Druga jednačina glasi 5 puta 2 na x plus y minus 4 puta 2 na x minus y jednako je 304. Dakle, i u ovom zadatku se u eksponentu nalaze x plus y i x minus y, s tim što odmah možemo da primetimo da i u prvoj i u drugoj jednačini imamo 2 na x plus y, a takođe i 2 na x minus y. Pa je ovo sasvim dovoljan razlog da uvedemo smene. Naravno, ovaj zadatak se može rešiti bez uvođenja smena, ali mi ćemo ih uvesti. Recimo, a neka bude 2 na x plus y i b neka bude 2 na x minus y. Dakle, posle uvođenja ovih smena, naš sistem postaje 3a minus 5b jednako 172 i druga jednačina je 5a minus 4b jednako je 304. Dakle, dobili smo sistem linearnih jednačina sa dve nepoznate. Rešit ćemo Gaussovom metodom, eliminisat ćemo recimo nepoznatu a iz ove dve jednačine i to tako što ćemo prvu jednačinu pomnožiti sa minus 5, a drugu ćemo pomnožiti sa 3. Kada saberemo novodobijene jednačine, oslobodit ćemo se nepoznate a. Ja ću to odmah uraditi, dakle, minus 15a plus 15a to je 0, minus 5b puta minus 5 to je 25b, minus 4 puta 3 to je minus 12, što znači ukupno 13b, jednako je 3 puta 304 je 912, a 5 puta 82 je 860, dakle minus 860 plus 912 to je 52. 13b je jednako 52, što znači da je b jednako 4. Naravno, ovu vrednost za nepoznatu b vratit ćemo u jednu od ove dve jednačine, recimo u prvu, tada iz prve jednačine imamo da je 3a minus 5 puta 4, to je 20, jednako 172, odnosno da je 3a 20 plus 172, to je 192, i kada 192 podelimo sa 3, dobit ćemo 64. Dakle, a je jednako 64. I sada ćemo ove vrednosti za a i b vratiti nazad u našu smenu. Dakle, 2 na x plus y, 2 na x plus y je jednako a, a to je 64, a 64 možemo napisati kao 2 na 6. S druge strane, b je 2 na x minus y, dakle, 2 na x minus y je jednako 4, zapisat ćemo u obliku 2 na kvadrat. Dakle, osnove stepena sa leve i desne strane su iste, pa moraju biti isti i eksponenti. Odakle, dobijemo da je x plus y jednako 6, odnosno x minus y jednako 2. Dakle, opet dobijemo jednostavan sistem linearnih jednačina, gde posle sabiranja ove dve linearne jednačine, bez nekih većih problema, ja se nadam, dobijemo da je x jednako 4 i prostom zamenom ove vrednosti u jednu od jednačina, y je jednako 2. Dakle, rešenje ovog našeg drugog sistema jednačina je uređeni par x, y, koji je jednak uređenom paru 4, 2. Na
ovaj način smo završili i drugi sistem eksponencijalnih jednačina. Samo da obojimo rešenje. Brišemo tablu i nastavljamo dalje sa zadacima. Treći zadatak je sistem 3 polovine na x minus y minus 2 trećine na x minus y jednako je 65 kroz 36 i druga jednačina je x y minus x plus y jednako 118. Dakle, samo je prva jednačina eksponencijalna, dok je druga kvadratna jednačina. U zadacima ovog tipa, dakle kada je jedna jednačina eksponencijalna, druga nije eksponencijalna, obično je pristup takav da se iz eksponencijalne jednačine izračuna nešto što je moguće. U ovom slučaju primetit ćemo da su osnove 3 polovine i 2 trećine, dakle osnove su recipročne, dok su eksponenti jednaki. A šta sad to zapravo znači? Pa to znači recimo da 2 trećine na x minus y možemo zapisati i u obliku 3 polovine na minus prvi, to je 2 trećine, pa sve ovo na x minus y. Odnosno, kako se ovde eksponenti množe, možemo im zameniti mesta, te ćemo dobiti 3 polovine na x minus y, pa sve ovo na minus prvi. I zbog čega bi ovo želeli da uradimo? Pa prosto zbog toga što ćemo ovaj zadatak rešiti uvođenjem smene. Dakle, neka ovaj prvi sabirak, t je jednako 3 polovine na x minus y, bude naša smena, tada ćemo primetiti da je ovaj drugi sabirak zapravo t na minus prvi. Dakle, odavde sledi da je t na minus prvi jednak 2 trećine na x minus y. I prosto uvođenjem ove smene, naš zadatak se može vrlo jednostavno rešiti. Dakle, ove smene vraćamo u prvu jednačinu, drugu ćemo nadalje prepisivati dok iz prve jednačine ne dobijemo nešto korisno. Dakle, prva jednačina će sada glasiti t minus t na minus prvi, odmah ću zapisati u obliku 1 kroz t, jednako je 65 kroz 36. Druga jednačina, ba nećemo je prepisivati da prosto ne komplikujemo stvar, već ćemo rešiti ovu jednačinu po t. Kasnije ćemo se vratiti na drugu jednačinu. Dakle, proširit ćemo sa 36t levu i desnu stranu jednakosti. Imamo u vidu da t ne može biti nula, jer t je eksponencijalna funkcija, a eksponencijalna funkcija uvek veća od nula. Dakle, sasvim smo sigurni da je t veći od nula. Pa kada pomnožimo sa 36t levu i desnu stranu, dobijamo da je 36t na kvadrat minus 65t, dakle, odmah smo prebacili na levu stranu i ovaj razlomak, 65 kroz 36, i još minus 36 jednako 0. Sada je naravno potrebno rešiti ovu kvadratnu jednačinu. Možemo je rešiti na više načina. Recimo da zbog velikih koeficijenata primenimo formulu za rešavanje kvadratnih jednačina. Diskriminanta je 65 na kvadrat plus 4 puta 36 puta 36. 65 na kvadrat je 4225, a 4 puta 36 puta 36 to će biti 5184, ako se ne varam. Dakle, kad saberemo ova dva broja, dobijamo da je diskriminanta
9409, a ovo je 97 na kvadrat. Što znači da će T12 biti jednako 65 plus minus 97 kroz 2 puta 36, to je 72. Pa je T1 zapravo 162 kroz 72. Da vidimo da li se ovaj razlomak može skratiti. Može sa 18, definitivno dobit ćemo 9 četvrtina. I T2 je 65 minus 97, to je minus 32, kroz 72, ali ovo je manje od nule, a rekli smo već da T mora biti pozitivan broj, budući da je u pitanju eksponencijalna funkcija, te ćemo ovo drugo rešenje odbaciti. Dakle, jedino moguće rešenje za T je 9 četvrtina. Pa ako je T jednako 9 četvrtina, a jeste, kada se vratimo u našu smenu, dobijamo dakle da je 3 polovine na x minus y jednako 9 četvrtina, a to je zapravo 3 polovine pa na kvadrat. I odavde sledi da je x minus y jednako 2. Dakle, uspeli smo da dobijemo linearnu jednačinu po x i y i sada ćemo prosto rešavati sistem ove linearne jednačine i kvadratne koja nam je data kao druga jednačina našeg sistema. Dakle, pisat ću x minus y jednako 2 i druga jednačina možemo zapisati u obliku xy minus, pa u zagradi, x minus y jednako 118. Naravno, odmah ćemo zameniti da je x minus y jednako 2. Prvu jednačinu prepisujemo, dakle x minus y jednako 2, a druga glasi tada xy, pa minus 2 jednako 118, što znači da je xy jednako 120. Jedan od načina da uradimo ovaj zadatak jeste da recimo iz prve jednačine izrazimo x i da onda to ubacimo u drugu jednačinu. Tako ćemo i rešiti sistem. Dakle, iz prve jednačine x je jednako y plus 2 i ovo ćemo zameniti prosto u drugu jednačinu, pa će druga glasiti y što množi y plus 2 jednako 120. Prepisat ćemo prvu, x je jednako y plus 2, a druga je kvadratna, posle sređivanja ova kvadratna jednačina glasi y na kvadrat plus 2y minus 120 jednako 0. Naravno, prvu ćemo prepisati još jednom, dakle x je y plus 2, a druga se može rešiti, opet kažem, na nekoliko načina. Ja ću iskoristiti Vietove formule, dakle trebaju mi dva broja, čiji je proizvod minus 120, a zbir minus 2. I to odmah daje rešenja, dakle prvo rešenje y1 je jednako 10, ili drugo rešenje y2 je minus 12. Kada ova rešenja vratimo u ovu prvu jednačinu, dobijamo da je x1 jednako 12, odnosno da je x2 jednako minus 10. Dakle, rešenja naše polazne jednačine su dva uređena para. Prvi uređen par je 12, 10, dok je drugi uređeni par minus 10, minus 12. Uokvirit ćemo dakle ovo rešenje i obojiti ga da se ne razlikuje od prethodnih rešenja. Brišemo tablu i prelazimo na četvrti zadatak. U četvrtom zadatku rešit ćemo jedan interesantan, ali sasvim sigurno i nezgodan sistem eksponencijalnih jednačina. On glasi ovako, x na x plus y jednako je y na 12,
I druga jednačina y na x plus y jednako je x na treći. Iako u originalu u zbirci nije dat nikakav uslov ovog sistema jednačina, ja ću biti slobodan i napisat ću da ćemo mi ovaj sistem rešavati pod uslovom da su x i y pozitivni brojevi. Jer u slučaju da dozvolimo da x i y budu negativni brojevi, dobit ćemo jednačine koje sa našim trenutnim znanjem nećemo moći da rešimo. Dakle, rešavamo ovaj zadatak pod uslovom da su x i y pozitivni realni brojevi, a ukoliko želite, možete pokušati da rešite ovaj sistem jednačina i za sve realne vrednosti x i y. Dakle, pre nego što pređemo na rešavanje, pokušat ćemo da vidimo da li postoje neko trivialno rešenje ovog sistema. Kad kažem trivialno rešenje, mislim na rešenja koja se mogu lako uočiti. Budući da su nam i u osnovi i u eksponentu date nepoznate, a način rešavanja jednačina ovog oblika sam već objasnio na prethodnom času. Dakle, može se lako uočiti da je sigurno jedno rešenje ovog sistema x jednako 1, y jednako 1, jer u tom slučaju i leva i desna strana obe jednačine bit će jednake 1. Što znači da ovo jeste rešenje, jedno rešenje našeg sistema. I sada ćemo prosto rešiti ovaj sistem pod pretpostavkom da x nije jednako 1, samim tim ni y ne može biti jednako 1. Zapravo, šta ako y jeste, ajte da pretpostavimo da je recimo y jednako 1. Tada iz prve jednačine dobijamo da je x na x plus 1 jednako 1. Dakle, iz prve jednačine. Međutim, kako je x pozitivan broj, odavde mora slediti ili da je osnova jednaka 1, dakle odavde sledi ili da je osnova jednaka 1, ili da je eksponent jednak 0. Ako je x jednako 1, to je već rešenje, trivialno koje smo već dobili. Međutim, ako je eksponent jednak 0, to onda znači da je x negativna. A rekli smo da ćemo sistem rešavati samo u skupu pozitivnih brojeva i za x i za y. Dakle, y ne može biti jednako 1, a da x nije 1. Slično, pretpostavit ćemo da je x jednako 1, pa ćemo na osnovu druge jednačine pokazati da y ne može biti ništa drugo osim 1. Dakle, ovde ćemo dobiti jednačinu y na 1 plus y jednako 1 i sličnom diskusijom kao i u prethodnom primjeru zaključujemo ili da je osnova jednaka 1, ili da je eksponent jednak 0. Dakle, zaključak je isti. Dakle, ako je x jednako 1, tada y mora biti jednako 1 i obrnuto. Pa ćemo sad zadatak dalje rešavati pod pretpostavkom da ni jedna od veličina x, odnosno y, nije jednaka 1. Kako ćemo rešiti sad ovaj sistem? Pa recimo tako što ćemo iz ove druge jednačine napisati da je x zapravo jednako y na x plus y pa na jednu trećinu. Odnosno, dobijemo da je x jednako y na x plus y trećina. Praktično smo izrazili x iz druge jednačine i sada ćemo ovaj rezultat zameniti u prvu jednačinu. Ako zamenimo ovu prvu jednačinu, i to menjat ćemo samo umesto ove osnove x. Dakle, nećemo menjati umesto svega. Dobrišemo ovaj višak strelica prosto da ne smeta. Dobit ćemo sledeće. Dobijemo y na x plus y trećina, pa sve ovo na x plus y jednako je y na 12. Stepen stepena,
Dakle, prepisujemo osnovu, a eksponente množimo, te dobijemo y na x plus y pa na kvadrat, trećina jednako je y na 12. Kako su osnove jednake, a različite od 1, to onda moraju i eksponenti biti jednaki. Dakle, mora biti da je x plus y na kvadrat kroz 3 jednako 12. Ili x plus y pa na kvadrat jednako 36. Kako znamo da su x i y pozitivni brojevi, to iz ovog poslednjeg sledi da x plus y mora biti jednako 6, jer drugo rešenje ove jednačine bi bilo da je x plus y jednako minus 6. Međutim, zbir dva pozitivna broja ne može biti nikako negativan, te nam ostaje samo mogućnost da je x plus y jednako 6. I sada možemo da ovaj dobijeni rezultat zamenimo u početne jednačine. Samo da ga obojimo. Dakle, prva jednačina će glasiti sada x na šesti jednako je y na 12. A druga jednačina će glasiti y na šesti jednako je x na treći. Kako su x i y pozitivni brojevi, iz ove prve jednačine možemo zaključiti da x mora biti jednako y na kvadrat, a isto to ćemo dobiti i iz druge jednačine, što sad zapravo znači da rešavamo sistem x plus y jednako 6 i x jednako y na kvadrat. Dakle, rešavamo ove dve žute jednačine. Ja ću ih opet prepisati. X plus y jednako 6 i x jednako y na kvadrat. Prosto sistem ćemo rešiti tako što ćemo umesto x u prvoj jednačini pisati y na kvadrat. Te prva jednačina sada glasi y na kvadrat plus y i minus 6 jednako 0. Rešenja ove jednačine kvadratne y1 jednako 2 i y2 jednako minus 3. Međutim, kako smo rekli da su x i y pozitivni brojevi, ovo drugo rešenje ćemo odbaciti, te nam ostaje samo y jednako 2. Ako je y jednako 2, x mora biti jednako 4. Što znači da je rešenje ovog našeg četvrtog zadatka, uređeni par x, y, može biti ili uređeni par 1, 1, ili uređeni par 4, 2. Dakle, ponavljam još jednom, ovaj zadatak smo radili pod uslovom da su x i y pozitivni realni brojevi, jer ukoliko dozvolimo da x i y mogu uzimati i negativne vrednosti, dobit ćemo u jednom trenutku jednačinu koju sa trenutnim znanjem ne možemo da rešimo. A to neka bude izazov za one koji žele da pokušaju da reše ovaj zadatak u skupu realnih brojeva. Brišemo tablu i još jedan zadatak za danas. Peti zadatak biće sličan ovom prethodnom četvrtom, dakle, rešit ćemo sistem x na x plus y jednako je y na x minus y i druga jednačina je x na kvadrat puta y jednako je 1. Opet, kažem, u originalu ne postoji nikakav uslov za x i y, a ja ću taj uslov dodati, rešavat ćemo ovaj sistem jednačina pod uslovom da su x i y pozitivni brojevi, jer u suprotnom doći ćemo do jednačine koju ne znamo da rešimo, isto kao i u četvrtom zadatku. Dakle, ukoliko su x i y pozitivni brojevi, pokušat ćemo najpre sa nekim trivialnim rešenjima, da li možda ovde opet možemo da zaključimo da je jedno rešenje x jednako 1 i y jednako 1. Naravno, ako ove vrednosti zamenimo u obe jednačine, dobit ćemo da su
obe jednačine tačne, dakle ovo jeste jedno rešenje sistema, i sada da vidimo da li, a očigledno da je tako, da li ukoliko x jednako 1, y može uzeti neku drugu vrednost. Pa očigledno ne može, jer ako je x jednako 1, posmatrajući ovu drugu jednačinu, automatski sledi da y mora biti jednako 1. Slično, ako je y jednako 1, tada dobijemo da je x na kvadrat jednako 1. Ali kako je x pozitivan broj, jedina mogućnost da je x na kvadrat jednako 1, jeste da je x jednako 1. Što znači da druga rešenja, ostalo rešenje, ako postoje, tada niti x niti y nisu jednaki 1. Zadatak ćemo rešiti tako što ćemo iz druge jednačine izraziti y. Y je jednako 1 kroz x na kvadrat i ovu vrednost ćemo sada vratiti u našu prvu jednačinu. Prva jednačina tada postaje x na x plus 1 kroz x na kvadrat jednako je 1 kroz x na kvadrat na x minus 1 kroz x na kvadrat. Dakle, dobili smo jednu, da kažem, nazovi eksponencijalnu jednačinu, gde nam se x pojavljuje i u osnovi i u eksponentu. Sredit ćemo malo ovu desnu stranu jednačine, levu stranu prepisujemo, dakle, x na x plus 1 kroz x na kvadrat, a sa desne strane, 1 kroz x na kvadrat ćemo napisati kao x na minus drugi, pa sve ovo na x minus 1 kroz x na kvadrat. Dalje, dobijemo da je x na x plus 1 kroz x na kvadrat jednako x na minus 2x plus 2 kroz x na kvadrat. Kako su osnove jednake i različite od 1 i pozitivne, odatle sledi da i eksponenti moraju biti jednaki. Što znači da treba rešiti sada jednačinu x plus 1 kroz x na kvadrat jednako je minus 2x plus 2 kroz x na kvadrat. Pomnožit ćemo levu i desnu stranu sa x na kvadrat nije nula, ne bi li se oslobodili razlomaka, tada sa leve strane dobijemo x na treći plus 1, jednako je minus 2x na treći plus 2. I prebacit ćemo naravno sve na levu stranu, te dobijamo da je 3x na treći jednako, nećemo sve, već ćemo x prebaciti levo, a sve što nije x desno, dakle 3x na treći je jednako 1. Odnosno, x na treći je jedna trećina, što nam daje da je x jednako zapravo 1 kroz treći koren iz 3. Ukoliko je x jednako 1 kroz treći koren iz 3, prosto vraćanjem ovog rezultata u našu smenu, dobijamo da je y jednako 1 kroz x na kvadrat, a to je 1 kroz treći koren iz 9. Nije tako, već 1 kroz 1 kroz treći koren iz 9, odnosno samo treći koren iz 9. Izvinjeno se na grešci, nije bila namerna. Dakle, rešenje našeg sistema, uređeni par xy, je jednak ili uređenom paru 1,1, dakle trivialnom rešenju, ili uređenom paru 1 kroz treći koren iz 3 i treći koren iz 9. Dakle, kada pričamo o sistemima eksponencijalnih jednačina, ovo je bio neki moj izbor, naravno imate još više zadataka u vašim zbirkama i nije loše da ih rešite samostalno. Toliko od mene za ovaj čas. Domaći zadatak sledi u nastavku i mi se vidimo uskoro. Pozdrav!